Jučerašnja akcija preventivnih laboratorijskih i ultrazvučnih pregleda štitaste žlezde u Domu zdravlja Šid pobudila je veliko interesovanje kod naših sugrađana. Najviše kod žena, jer je među 86 ljudi koji su došli da obave ovaj pregled, najviše bilo pripadnica lepšeg pola. Bolesti štitne žlezde u smislu povećane funkcije ili smanjene funkcije štitne žlezde su česte u našoj populaciji. Statistički gledano, kod žena je mnogo češći problem, mada nisu ni muškarci ne zaostaju puno u toj problematici. Stvar je u tome što poremeći u radu štitne žlezde su, simptomi su nespecifični. Od blagih simptoma umora, pospanosti, gubitka volje i tako dalje, što se onda pripisuje, narod to pripisuje nekim drugim problemima, a onda mi u ordinaciji detektujemo, kad uradimo analize krvi i ultrazvučnu dijagnostiku, detektujemo da postoji problem. Znači, od tih nekih blagih simptoma u smislu umora, gubitka volje, gubitka energije, do simptoma u smislu lupanja srca, osjećaja, temperature, čak i možda se izmeri povišena telesna temperatura, što bi ukazivalo na pojačan rad. Ono što sam prvo rekao bi ukazivalo na smanjenu funkciju, ovo zadnje na pojačanu funkciju. Naime, šta štitna žlezda radi u stvari? Štitna žlezda je regulatorna žlezda. Ona reguliše kompletan promet energije u našem telu. I još jedna stvar koja je bitna, gde mi tražimo poremećaj u strukturi, to su, znači, neka policistična štitna žlezda, gde može da se desi, da se nađe. I na osnovu toga može da se razvije i karcinom štitne žlezde. E sada, opet kad ljudi pitaju, kad detektujemo da postoji karcinom, ja kažem, pa dobro, ako morate da birate između više zla, ovo vam je najmanje zlo. Pa kako, doktore, ja imam karcinom? Da. Ali ako morate da birate, onda je dobro da imate karcinom štitne žlezde. Zašto? Zato što se on relativno lako leči. Tkivo štitne žlezde ima tu specifičnu funkciju da vezuje jod. Tako da i kad se detektuje karcinom štitne žlezde, postavi se patohistološka dijagnoza, uradi se operativno lečenje, znači odstrani se kompletna štitna žlezda, gde mi posle lekovima nadoknađujemo nedostatak njenih hormona. Ako i postoje metastaze, mi koristimo tu osobinu žlezdanog tkiva, odnosno tih ćelija štitne žlezde, da vezuju jod. I koristi se takozvani radioaktivni jod koji se da pacijentu, on se veže u tim specifičnim ćelijama, na taj način ih uništavamo, tako da karcinom štitne žlezde je 100% lečiv. Znači, na prvu loptu kad se čuje karcinom, to stvarno strašno deluje, ali je problem koji se lako rešava. Analize krvi koje pokazuju hormonalni status hormona štitaste žlezde još uvek nisu gotove, tako da trenutno nemamo podatak koliko je među ljudima koji su došli na preventivne preglede i novootkrivenih slučajeva koji imaju poremećaj u strukturi i funkciji ove veoma važne žlezde. Inače, poremećaj u radu štitaste žlezde spada u masovne hronične nezarazne bolesti koje traju čitav život, ali se veoma uspešno regulišu medikamentima.